Moraš upoznati nekog od preminulih koji je još za života bio lišen vrline hodanja, govora, pogleda i ko se i u smrti ne oslanje sa pouzdanjem na svoja čula. Ili nekog mrtvog mladića koji uporno ostaje van razuma i zdrave svesti. Njihova iskustva dragocena su za nas neumrle. I dok mir ne prekrije sve što možeš da vidiš, čuješ ili dodirneš, svako udizdanje života ništavno je pred njihovim slavljanjem smrti. Kao u kakvoj šali o invalidima, oni istrajavaju u svojoj izdržljivosti, dokazujući da za sreću nisu potrebni ni telo, ni razum, ni sam život.